izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Ekipa Blic televizije posetila je tiktokera Lord Jacksa i njegovu baku Milu u rodnoj Ćupriji. Željko Milenović, kako mu je pravo ime, sa pratiocima na TikToku deli svoju svakodnevnicu, a najzanimljiviji snimci su oni koje snima sa bakom Milom. U moru pozitivnih komentara uvek se nađu i negativni, a Željko nam je otkrio šta je to što ga razlikuje od ostalih tiktokera. Verovatno zato što govorim svoj jezik, znači ne stidim se odakle dolazim, pričam normalno, živim na selu i nije me sramoto to da iskažem na svojim društvenim mrežama i da to ljudi mnogo cene. I onda verovatno je zbog toga došla ta velika publika i ti pozitivni komentari. Kako je istakao, nebrojeno puta se suočio sa neprijatnim situacijama. Bio sam u kafiću i mislim, to nije neprijatnost, ali više ono kao uznemiravanje malo, zato što su nisu došle normalna deca, nego su došle neprijatne deca. I bukvalno su, za dva minute bilo sto njih oko mene. Znači konobari već im da su nervozni bili, ljudi oko mene. Znači, ko je ovaj, šta on hoće, ova deca rade ovde. I ja sam morao da odem. E sad, kako sam ja otišao u svoj auto, tako su me da deca pratila i okolila su mi auto da ja ne mogu da prođem. Na kraju ja sam počeo da sviram, da se derem na njih da se sklone. Ne, oni parkiraju njihove bicikle ispred mojeg auta, ja nisam mogu da prođem. Iako od društvenih mreža zarađuje dobru svotu novca, on ističe da od toga ne može da se živi. Od YouTube-a, ako to on plaća, ne može da se živi. Tako, može, na primjer, neko ko snima svaki dan ima po 500-600 pregleda. Ja ne snimam svakog dana, tako da ja ne mogu. Ali legna neka parica od toga, tako da što se tiče tog YouTube-a ne, ali što se tiče tipa ovako drugih kao što na TikToku i na YouTube i na Instagramu, tu uglavnom ako dođe neko sponzorstvo ili na primjer, evo ja sam sad pokrenuo svoj brand odeće i tako isto može se zarađuje, otvoriš nešto svoje, merch ili šta i... Baka Mila je rekla da je unuk i unuka nikad ne nagrade za to što im ona pomaže da snimaju za društvene mreže, ali se ubrzo i ispravila. Pa jel ti kupim leko da te vodim kod lekara, jel ti svaki dan donesem bombone? Baba zaboravila, izvini, sine, baba zaboravila. Jeste, Željko mi glavni za snimanje i on tu na kući bio, kad sam izašla iz bolnice, on bio kod mene dan i noć. On je odmah na posao. A Nevena, ona, sve što mi treba. Vodi me kod lekara, kupi mi lekovi, donesi to ovo, kupi mi namirnice, sve što mi treba, neco kupi mi to. Nešto što ti voliš da jedeš. Da, bome. Dobro, ja te vodim kod lekara. I ti isto me vodiš kod lekara, ali Nevena za kod lekara, no ona je glavna. A Željko mi bio glavni kući tu uz mene, što oni svi odu na posao, a onda me čuva. Treba da ručamo ponovno mi donese ručak, pa donese mi voj. Željko ne krije da ima jednu veliku manu, koje bi se rado rešio da može. Mnogo nervozno dok snimam, jer ako nije ono kako sam ne zamislio, znači ja ne ludim. Znači još, pogotovo što Nevena od skoro u tome, baka, naravno da nije u tome kako se šta snima, ja tačno znam koji kadar treba, kako da izgleda, i ako oni ne odrade to što treba da se toliko nerviram, a ne mogu, pogotovo na nju, ne mogu da se dali, ne mogu da vičak moram. Pa sve se preznoj. Ajde, plako. I onda sad, ja bih gledala, Neveni mogu da se razderem, ali njoj ne mogu. Da. Ajde, polako, idemo sad, znači, lepo sam ti rekao ovako i ovako. Ali to je jedino, samo zato što sam nervozan, inače bi se lakše bilo. Iako njemu ovaj posao ide baš od ruke, roditelji bi želeli da on ima stalno zaposlenje. Ja pošto nemam, majka ona kao samo ti to radi dok ide i dok ima i par i sve samo ti to radi. A moj otac on kao, sve to super, ali nađe ti neki posao. E sad, ja sam u fazonu ne želim da radim dok ne moram. Znači kad budem morao i kad vidim da nema od ovoga više ništa, e onda radit ću. Znači, vodim se kao neradnik. Baka Mila, kako kaže, još uvek nema predstavu da je ona najstarija i najpopularnija baka na TikToku. Pa da ti kažem, ja se i ne osjećam, ja ne mogu da shvatim da sam najstarija sad. ja nemam osjećaj da, kako da kažem, da imam te godine, 84 godine imam, ali
nekako se ne osjećam da imam te godine, mada sam iznemogla, ja sam bila mnogo bolja prošle godine, jača sam bila, ali sve teže i teže, takše ide, no. Ali nekako nemam, da li, Željko me mnogo drži, Željko me on, tamo ja padnem, on me uzdigne, ja padnem, on, babo, ajde, ja tu, znaš, pravim... Ravnotežu. Ravnotežu. Snimanje sa unucima joj ne pada teško. Naprotiv, ona uživa u tome. Ne. Nikada? Ne. Kaže Željko, babo, ajde snimamo. Može, sine. El možeš, babo? Bila sam malo bolesna, imala sam trom sada u zimu februara mjeseca, bila u bolnicu, pa sam teže malo, nismo dva mjeseca snimali. I on kaže, pa kad sam malo ustala, on kaže, babo, ali možemo snimamo? Ja jako i ne mogu da... Kako da kažem? Da, zbog njega. Ne osjeća se baš dobro. A on kaže ti dobro, babo. Dobro, mi sine, idemo da snimamo. I osnimamo to malo, pa malo, pa malo sa sve bolje, bolje. Jer sve sam jača i jača. Ali bila sam malo slabija iz prvo vrijeme. Ali ipak, uvijek sam ga ispoštovala. S obzirom na to da se odlično snalazi kao glumica, pitali smo je da li bi prihvatila ponudu da glumi u nekom serijalu ili reklami. Željko mi više put kaže, babo, ti si postala glumica, ja to nisam znala dok nisam otišla u bolnicu. Kad sam otišla u bolnicu, lekari mene tu na one sestre, glumica, glumica, tiktokerka, glumica, glumica. Doktor taj što me leči, on kad dođe ujutru u vizitu, on, dok me ne spomene tiktokerka, nema lepša baba na svetu, da. To je baba disciplinovana. Od rane mladosti je radila na poljoprivredi i nije mogla da zamisli da će u starosti biti zvezda društvenih mreža. Ipak, kako kaže, komentara i neprijatnih situacija do sada nije imala. Komšije to slabo komentarišu, da su ljubomorni, da li ono ja to nemam, ne mogu da sad kažem ništa. Nisam imala nikakvu prepreku, još kad snimimo to, posle toga idemo, maramo, smejemo se, neki put si nasmijem pa ne mogu više, izgubim vazduh. Ovam snimam, ovam ja sama sebi se smijem kako sam ispala u... kako... Onaj snimak smiješno, razumeš? I ja sama sebe se smijem i zagušim se. I kaže, ajde babo, dosta više, kaže, osnimamo, odradimo taj snimak. Ali neki put mi nije toliko se smijem, ali neki put kad uzim da se smijem, sama sebe.